za Niški aerodrom Konstantin Veliki biće opredeljen naredne godine iz budžeta Republike oko milijardu dinara za subvencije letova. Biće raspisan međunarodni tender za avionske linije Niš-Frankfurt dva puta nedeljno, Niš-Keln dva puta nedeljno, Niš-Tivat dva puta nedeljno sezonski, Niš-Atina dva puta nedeljno sezonski i ono što smo mi, na čemu smo najviše insistirali, što je bila ova intervencija i gradonačelnica prema ministarstvu, jeste linija Niš-Istanbul i posle pregovora sa turskim partnerima biće uspostavljena i linija Niš-Istanbul dva puta nedeljno, dakle, cele godine sa niškog aerodroma.